od večeras nam kreće film Avatar od 15. do 18. od 21 sat je film i cena ulaznice je 300 dinara. Zaista verujemo da će izazvati veliko interesovanje, pozivamo našu publiku, neka dođe, neka pogleda film. Ukoliko ova 4 dana nisu dovoljna, a stavili smo ga samo 4 dana zbog toga što imamo naše aktivnosti i pozorište ima svoje aktivnosti, tako da sala nije prazna, odnosno nemamo mogućnosti da održavamo toliko tih projekcija, tako da ćemo ga vjerovatno organizovati i tokom januara mjeseca, kažem, ako bude veliko interesovanje publike, a mi ne stignemo da pustimo dovoljno broj predstava. Posle toga nam kreću novogodišnji koncerti, 22.12. od 19.30 je hor ovde u sali Doma kulture, 23. i 24. takođe u našoj sali, znate da sala Novogorske nije u funkciji, sve sekcije folklora će se predstaviti, od 19 sati su koncerti, prvog dana će biti svi, a drugog dana će biti bez onih najmlađih koncert, tako da pozivamo publiku koja voli da gleda folklor neka dođe, karte se mogu kupiti svakog dana, na blagajni Doma kulture, odnosno u DK klubu dole, verujem da će sala biti prepuna kao i prethodnih godina, kažem, pogotovo što ima duplo manje mesta nego Dom vojske. I verujem da će na zadovoljstvo i roditelja i samih učesnika sve proteći u najboljem redu.